Miljana Kulić ostala je trudna sa Lazarom Čolićem Zolom i sasvim je odlučna u nameri da to dete rodi, a sada je njena majka Marija Kulić u emisiji Amateur Show progovorila o Zoli. Što se Zole tiče, kako ti vidiš Zolu u celoj toj priči? Nikoga ga ne vidim u toj priči. Zola ima prilike i prilike da se dokaže. Videli smo Zolu u svim oblicima. Ja ne želim da ga vidim u tom obliku. Nije zaljubljena toliko, to je obsesija, rekla Marija, a onda je otkrila šta misli kako će Miljana postupiti. Miljana je eksperiment, do sada joj ništa nije pomoglo. Trebalo bi da mnogo razmisli o tome. Zašto se dešava da iz sezone u sezonu, tačno 15. augusta, proverila sam sa sestrom, pomišljala sam da će da uđe i Zola. Vodim se tom solucijom. Ja sam mislila da stavi spiralu. Dogovorili smo se sa doktorom, odvedem je ja i žena, objasni Miljani da prvi dan očekivanog ciklusa i da odemo i ona stavi tu spiralu. Kada smo izašli, ona mi kaže, mama, što smo o ovome pričali? Zola ne ulazi i neću da brukam Željka jer kreće u predškolskoj. Ja ti najozbiljnije kažem, neću. Ali eto ti, ona dobije ciklus 17. a već 16. otišao u Beograd. Zola je pravio dete i Ini, a koja god da ostane, prihvatit će dete. Ko je to? Treba da te sterilišu. Upropaštavaš tuđe živote, rekla je Marija.